Tokom leta i visokih temperatura imali smo manje količine mlijeka kod krava. Kako smo već ušli u zimski period zbog niskih temperatura, uslovi držanja za naše životinje su također izazov. Zbog toga je potrebno obezbediti adekvatne uslove držanja kako ćemo prilagoditi štalu i ishranu tokom zimskih mjeseci. Osim dobrih povoljnih uslova držanja, stoci je tokom zime potrebno povećati ishranu jer u tom periodu gube energiju koju treba povratiti proteinima. Kako smo govorili o letnoj ishrani, prelazni period, ispašu smo imali ove godine, da kažemo mihkasko leto se produžilo. E sada ulazimo u zimu, letos je bilo problema, mlečna krava se smanjila, suša i visoke vrućine su naravno uticale i na životinje. Kako sada da se ponašamo, evo ulazimo u period, možemo da kažemo i pneumonija, svašta nešto, provetravanje pod broj 1, a najbolje struka da kaže šta i kako. Da, lepo ste to rekli. Imali smo lepo miholjsko leto, znači kao da je proleće, ozelenilo je sve i bilo je zaista uslova da grla budu na ispaši i da se iskoristi, da kažem, i ovaj posljednji otkos, odnosno takozvana otava, kako je zovu proizvođači. Kada govorimo o ishrani, ono što treba, na što treba obratiti pažnju u ovom zimskom periodu, to je da grlo ima dovoljno energije, jer samim tim i hladno i sve, i znači moraju da imaju dovoljno energije da bi mogli da prezime i da znači mogu da funkcionišu i da njihovi reproduktivni procesi budu u funkciji. Ono što je bitno, znači sada je u trendu silaža i senu, ako je dobro kvalitete i ako je dobro sve to akumulirano i da kažem konzervisano. Znači, treba davati silažu. Dobri poljoprivrednici znaju da ta količina za kvalitetna priplodna grla, znači za ona grla koja daju od 20 pa najviše litara mlijeka, znači treba da ide od 18 do 20, čak i do 25 kilograma. Priplodne životinje zahtevaju nešto drugačiji režim ishrane. Ukoliko nema dovoljno sena, silaže ili senaže dobro kvaliteta, moguće je za ishranu koristiti i ono nižeg. Međutim, tada ne možemo očekivati ni produktivnost, ni ekonomsku računicu. Od 2 do 3 kg sena, a kada govorimo o senu lucerke, znači tu može da se doda 2 kg sena. I koncentrat ide u količini, znači koncentrat, mi apelujemo proizvođačima da daju koncentrat prema proizvodnji grla. Ne da daju svakom grlu isto, nego prati se, znači od 3 do 5 kg koncentrata. Ukoliko grlo reaguje na povećanje koncentrata sa povećanjem količine mlijeka, naravno takvo grlo treba forsirati. Znači treba gledati ekonomsku isplativost, pogotovo kada govorimo o koncentrovanim hranivima. Znači to treba svesti na neki, da kažem, optimalnu količinu. Čisti suv prostor su jedan od glavnih preduslova za držanje stoke u manje povoljnim vremenskim uslovima. Za razliku od svinja ili živine koje zahtevaju više nege tokom zime, ovce i goveda recimo lakše podnose niske temperature. Sa ovim niskim temperaturama počinju problemi i ono što zapažamo na terenu to je da naši proizvođači obavezno zatvaraju i zablindiraju vrata štale misleći da će tako da zaštite svoje grlo od hladnoće i od svega. I mi apelujemo kad god dođemo na neko imanje da to bude provetreno, da otvaraju, da ne treba da zatvaraju i da prave takve uslove da grlo prosto da ne može proizvođač da diše kad uđe, a kamoli grlo. Znači ono što stalno potenciramo to je da kada govorimo o govedarskoj proizvodnji, da krava može da podnese minus 20. Mnogo bolje podnosi nisku temperaturu nego visoku temperaturu. Prema tome, nema potrebe da se zatvaraju i štale i da grla nemaju, recimo, protok čistog vazduha iz nekih razloga da se tele ne razboli ili tako nešto. Krava traži skromnije uslove držanja, tako traži ispust. Pored štale, ishrani i vode potrebno je održavati i higijenu kako ne bi došlo do stvaranja bakterija ili nepoželjnih bolesti, naročito papaka. Kakva treba da bude prostirka?
To je ono što prati, da kažem, proizvodnju kod naših proizvođača. Vrlo malo grla je na ispaši, tako da su većinom i leti i zimi grla u stajama i najveći problem jesu, znači, ti papci, jer grlo stoji na ovaj betonu, da kažemo, nema prostirke. I to nekad je dobro imati prostirku u zavisnosti novije štale, znači imaju te rešetkaste podove, imaju, ne znam, ne ide se više tako na prostirku tipa slama i to, nego se stavljaju neke gumene prostirke da ne bi došlo do klizanja i do nekih drugih povreda tih grla. Trebalo bi, znači, sad pogotovo u zimskom periodu obratiti pažnju na prostirku koja je jako bitna, ne samo za ovaj to grlo, nego i za potomstvo koje je ovaj u štali, kažemo, tele može da bude i na polju pod ovaj, ne mora da bude zatvoreno unutra, ali bitna je ta suva i čista prostirka. Znači, suva i čista prostirka i redovno čišćenje štale je jako bitno u ovom periodu da bi ovaj grla bila i zdrava i da bi imala dobar stav. Naravno, različite su nove tehnologije držanja stoke. Međutim, ne zaboravite da je redovno timaranje krava i održavanje kopita usled povećane vlažnosti jedan od načina zimske higijene. Treba istaći da voda mora da bude stalno dostupna, čista i nezaleđena, jer zaleđena voda također može negativno uticati na produktivnost kod svih životinja.